Svi su nešto uradili, svi su kuću izgradili, ali kuću im srušili i decu odveli. Svi su imali 100 hektara zemlje, a sada nemaju ništa. Svi su imali kukuruza, a sad samo gledaju Toma Cruza. Evo vam Tom Cruise, a nemaš kukuruza i ne imaš Madonu na YouTube. Plata ti je mala, 200 evra. Živa ti je keva, a Dragan Kojić keva peva na Pinku. Hej! Suzana Mančić, pozdrav za nju, baš je fancy devojka. Joj, što je volim Suzanu Mančić, pozdrav za Suzanu. Imaš lepe oči, Suzana Mančić. Znam jednom, Suzana Mančić, kad si pevala na Kališu, onda si me pomazila po glavi, ti se ne sjećaš, ali ja sam mali. Na Kališu, kad je bilo po selo, na Kalemegdanu, došla je Suzana Mančić i ona je meni pomazila po glavi. Ne, živjela Suzana Mančić, brane. Brane. Zaljubio sam se Suzanom Mančićem, brane. Živjela Suzana Mančić. Ne. Suzana Mančić ima dušu. Pozdrav za Suzanu Mančić. Lepa si, brane.